Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Некоторые братья и сестры встретили Бога благословения наши великие праздник благовести, праздник, который я отворил людьми познавание тайны Божьей, тайны, которая от начала была сокрыта в Богу. Эту тайну Бог е открыл людям и показал на današній великий праздник, праздник благовести, когда е Архангел Гаврило послал с неба да яви благу и радостную вест, да яви найпре избранной девойці Марии в Назарету, которая удостоила да буде та, которая будет роти Сина Божьего и Спасителя рода людского, Господа Иисуса Христа. Она е прва чула реч «Радуй се». Пре тога поздрава, пре те речи, людский род не знал за радост. Знал е само за муку, за грехе, за патню, али за радост не знал, јер е рај за ним био затворен после изгнања Адама и Еве из рая. Сада Архангел Гаврило говори: «Радуй се, благодатна, јер ево родит ќе сина и надени му име Исус». Света Дјева се зачудила и уплашила такога поздрава, а Анђел онда објашњава: «Дух Свети доће на тебе, и ово што ће се роти биће свето и назваће се Син Божји». А она, пресвета и пречиста Богородица, воспитана у храму Јерусалимскоме до 13. своје године, предана са Богу и волји Божјој, и овом приликом говори: «Ево, слушкиње Господње, нек ми буде по речи Твојој». То јест, како је Бог планирао и благоизволио, нека тако и буде. Ја сам само слушиње Господња, нити и не протиречим ништа томе. И заиста, после тога, та радосна вест која је добила најпре Света Богородица постала извор блаженства за цео род људски. Јер та вест да ће се роти спасти света јесте воистину блага и радосна вест. Зато се и данашњи празник зове благовести, дакле празник добрих вести. И када је Господ дошао на землю, он је показао да је Син Божји, показао је својим животом, својом наукам, својим пресвјем чудесима, а у ове дане у којима се налазимо, у дане Велике Седмице, показао је то и својом жртвом за род људски, принявши себе на Голготи, на жртву, прикован на крсти, распет, али је још више показао на дан свога славнога воскрсења, коме у сусрет идемо, ако Бог да, за неколико дана. Света Богородица је, дакле, та, браћо и сестре, која је отворила људима врата неба, низвела од озгов благодат Божју, благу и радосну вест предала људима, учествовала у свим страдањима свога сина, нарочито за време његовог распећа под крстом, као што се чуло и у данашњој дивној песми Владике Николаја, и она је не само да се удостојила да буде названа Богородица и Мајка Господа Христа, него она постала и заступница целога рода људског. Она
koja je časnija od Heruvima i slavnija od Serafima. Ona je puna milosti, puna ljubavi, puna dobrote za svakoga koje se obrati molitvom i ko od nje zatraži pomoć i zaštitu. I zaista u toku 2000 godina istorije crkve neizbrojna su čudesa Svete Bogorodice koje ona projavila i pokazala svojim javljanjima, svojim čudotvornim ikonama koje su naslikane u njenu čast i njeno ime, jer je odgovarala na molitvu svih onih koji su sa vjerom u Sina njenoga prizivali njeno sveto ime, da ona bude posrednik, da svoje molitve pridruži našim molitvama i da tako izvoli milost od Boga. Sveta Bogorodica i danas, braći i sestre, ona koja je zaštitnica i čuvarka roda hrišćanskoga, roda ljudskoga, pa i roda srpskoga našega, koja se uvijek odaziva na pomoć, na molitve i pritiče o pomoć svima koji je sa ljubavlju i verom prizivaju. Neka bi Gospod molitvama Svete Bogorodice darovao i nama blagodat svoju, dao nam tu radost koju je čula Sveta Bogorodica, da i mi tu radosnu vest primimo u srce svoje, da usvojimo evanđelje Hristovo, živimo po njemu, da se klonemo greha i zla, a za grehe koje po slabosti učinimo, da se kajemo i ispovedamo i tako pripremamo sebe za žitelja Carstva Nebeskoga. Da bi nas Gospod, kada pođemo odavde, a jednoga dana svi moramo poći, da nas molitvama Svete Bogorodice i svih ugodnika svoji primi u Carstvo svoje Nebesko, da i mi tamo sa Svetom Bogorodicom i svima svetima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojicu jednosušnu i nerazdeljivu za sve vekove i svu večnost. Amin. Srećan i Bogom blagoslovljen današnji veliki praznik. Amin.